E sad ću vas zamoliti za kraj, hvala vam za sve, da me provedete, da mi pokažete šta je šta. Ovo je ovde. To je u suštini, to je deo gde su intervencije i prijem pacijenta. Kad Dobro. dođe pacijent u hitnu, tu ostavlja Da. knjižicu, ovde prelazi u, to je ambulanta lekara, tu biva pregledan, napisan u izveštaj, određena terapija, sa tim izveštajem on odlazi, dajemo nalog tehničaru, on ovo izvršava. Imate sve uređaje koji su Ovo je potrebni. defibrilator, da. Ovo je šta? Defibrilator, kod A to kardio, da, da. ne daj Bože da treba. Tako i tamo i Da, u ovoj to je vaša ordinaciji. lekarska soba. Tako je, tako. Ajmo dalje. Ovo je ovde ordinacija, sve ovo ostalo, znači ovamo je dispečerski centar gde Da, se samo vrši. da vidimo koleginicu, ništa više. Evo. Nećemo da je slušamo. Dobar dan. Dobar dan. Nije lako kad zovu. Neki grubi, neki nevoljni, neki u muci, kako ko. Ništa više od toga. Hvala vam puno. Sve najbolje. Što manje poziva. Što manje poziva. Ovo ostalo su naše prostorije za odmor i kad primimo poziv, znači tehničar prosleđuje lekaru, O, ovo je da. lekarska soba, ovo je Da. načelnik kancelarije, ovo je trpezarija. Prosleđuje se poziv lekaru tehničaru i Jel izlazi. možemo vozni park da snijemo? Vi ste dobijali i neke donacije. Jesmo, trenutno su znači na terenu jedno vozilo koje vrši sanitetski transport na To su rampe teritoriji. za vozila. Tako, ovo je isto ekipno vozilo. Ovamo su, ostali su u transportu. Tu ima sve što treba. Tako je. Ova torba, da. Tako je, pozadije defibrilator, udlage, šanc kragne, porođajni Jer set, to EKG. optimalno, da, optimalno što svima treba. Tako, to je ono minimum opreme koje mora da ima svaka hitna pomoć. A ovo su vozila? Za sanitetski transport van Pirotova. To je za Znači, za van. pacijente koje vozimo prema Beogradu, Nišu i ostalim Okej. centrima. Ono je tamo terensko vozilo koje može da... Da, to kad idete negde. Vladano, mnogo hvala. Evo ruka. Hvala i što manje posla. Hvala Da vama. budemo zdraviji.